Emisija Sportom kroz život donosi novu priču o borilačkim veštinama. Ovog puta ćemo vas provesti kroz dva izuzetna stila, realni aikido i brazilsku džiu-džicu. Borilačke veštine nisu samo fizičke aktivnosti, već i filozofije života koje se prenose kroz generacije. Realni aikido i brazilski džiu-džicu su dva izuzetna primera, svaki sa svojim jedinstvenim pristupom i karakteristikama. Iako različite po svom poreklu i pristupu, dele nekoliko ključnih vrednosti, poštovanje, samodisciplina i stalna potraga za usavršavanjem. Kroz našu emisiju istražit ćemo kako ovi sportovi oblikuju svoje vežbače, ne samo kao poznavaoce veština, već i kao pojedince spremne da se suoče sa izazovima života. Svetska borilačka scena ne može da se zamisli bez Srbije. Iako mala, naša zemlja već godinama čvrsto stoji među najvećim svetskim silama. U borilačkim sportovima naši takmičari redovno osvajaju medalje na najvećim planetarnim šampionatima. A kada su u pitanju veštine, Srbija takođe među najboljima, jer i te kako ima šta da ponudi svetu. Realni aikido je srpska samoodbrana, autentična borilačka veština, čije se ime vezuje za osnivača Ljubomira Vračarevića, koji je izdvojio nekoliko stotina tehnika iz tradicionalnog aikido i odstranio, preoblikovao ih, odstranio elemente japanske tradicije i koristeći znanje iz drugih borilačkih sportova, stvorio jedan defanzivan, izuzetno fleksibilan sistem odbrambenih tehnika. Ljubomir Vračarević je tražio načine da modifikuje i usvoji tradicionalni aikido tako da bi on mogao da se primeni u realnim situacijama, odnosno u pravim napadima, na ulicama, u vojsci, policiji. Zbog toga ova veština ima široku primenu. Realni aikido se trenira u mnogim zemljama. Njime su obučavane jedinice vojske i policije mnogih zemalja, službe obezbeđenja i telohranitelji mnogih državnika. Realnim aikidom mogu da se bave polaznici, vežbači svih uzrasta. Već sa 5 godina deca mogu da krenu da treniraju, do gornje starosne granice nema, ne postoji. Znači u našem klubu trenutno u Sagi imamo vežbače od 5 do 40 godina starosti. Zabavan način treninga ostavlja mlade u ovoj veštini, dok oni stari kroz želju za stalno savršavanje grabe ka novim ciljevima. Deca treniraju po malo drugačijem programu, znači to su trening za decu kroz igru do majstorstva, tako se zove program, gde deca vežbaju od 5 do 12 godina, uče te tehnike samoodbrane, ali stavljanjem velikog akcenta na razvoj bazičnih motoričkih sposobnosti, na vežbe oblikovanja i stezanja, takođe i na razne igre i na sportske poligone koji omogućuju da taj trening bude brži, zanimljiviji i efikasniji, delotvorniji naravno. A dok odrasli treniraju po programu od početnika do majstora, znači gde se malo ozbiljnije radi, to je dosta ozbiljnije, zato što se tu uči samoodbrana, tehnike od napada karate udaraca, noža, palice i drugih rekvizita koje mogu da nas zadese, ne daj Bože, u realnoj situaciji sutra na ulici ako nas neko napadne. Nikola Stanojević je stekao znanje i značajno iskustvo u ovoj veštini. Tokom ranih godine radio sa najboljima i došao na ideju da svoje znanje prenese na druge ljude. Tako je nastao klub u Sagi, koji je za kratko vreme uspeo da popuni svoje termine. Klub je zvanično počeo da radi 1. avgusta 2022. godine. Radno je bilo od samog početka, krenulo je da dolazi, bio je jako dobar odziv, bilo je dosta dece. Već u decembru mesecu smo imali prvo održano polaganje, kada je bilo ukupno 15 kandidata, 14 žuta pojaseva i jedan predmajstorski kandidat je položio za brown pojas, tako da je dobra praksa i dobar rad se, evo, kao što vidite, nastavlja, znači sve više aikidoka u sali, lepo se radi, dosta, kažem, akcija na taj raznolik i raznovrsni rad, veoma je bitan pristup prema svakom pojedincu ponosob, jer, znači, od deteta do deteta, od čoveka do čoveka potrebne su različite stvari, to mora trener pre svega da oseti i da primeni pravu stvar da bi on bio efikasan u samozdravu.
ovaj klub je tek zakoračio na borilačku mapu Srbije. Na treningu smo zatekli dosta dece. Ovde se dobro radi. Nema sumnje da klub ima ambiciju, a samim tim i svetlu budućnost. Deca su kroz dobar mentorski rad za kratko vreme savladala osnove ove borilačke veštine. Kako ističu, treninzi im dođu kao još jedan vid zabave kojih i tekako ispunjava. Kada si ti ovde u klubu? Pa ja mislim 2 ili 3 meseca. I kako ti se svidelo za ovo vreme? Super, meni se sve veštine svidjaju. I padovi i samo odbrane. A šta se uči recimo sa ovim treninzima? Šta ti je najzabavnije? Pa najzabavnije mi je da radim hvat za kosu. A, još nešto? I da radim padove. A one samo odbrane, neka bacanja? I to isto volim. Te si polagao? Pa jesam, polagao sam za žuti pojas i odavno sam polagao. I kako ti se čini ovde? Lepo. Šta je najzabavnije trening? Pa igramo se i tehnike. Tehnike ove što radimo. Da li si ti bio na ovom polaganju? Da. I šta je bilo? Bilo zahtevno kao polaganje? Ne toliko. Učili smo tehnike i malo padove. Ono što te zabavlja na trenzima, šta možeš da izdvojiš? Pa padove uglavnom. Kako ti se tebi čini ovi trenzi? Pa super, igramo se i kroz igru učimo. Kako ti se sviđa ovaj sport? Pa baš mi se sviđa. Trenzi su zabavni? Jesu. Šta je najzabavnije? Kad si igramo ovako na kraju, ali to je, više smo igrali kad smo bili beli pojas, sad malo manje. Čuo negde za ove sport, ranije? Pa, čuo sam, pa sam hteo da, pa sam se upisao, pa sam vidio da je baš lep sport i onda sam nastavio da treniram. Se sviđa ove tehnike bacanja, samodbrane? Da. Kaži mi, zašto si zavolao ove sport? Pa eto, volim da stalno me deca zezaju u školi i napadaju me, pa sam odlučio da ih ovako zeznem isto. Deca su zadovoljna radom svojih trenera, o čemu svedoče njihove izjave da žele da nastave sve do crnog pojasa. Da li su treneri dobri, da li slušaju i vas malo takmičenje? Da, odlični treneri, ne, bez reči sam. Treneri, da li su dobri? Da, oni su baš dobri. Jel planiraš da i dalje treniraš ovaj sport? Da, da. Ja ću da treniram do crnog pojasa. Želim da ne stavim sve do crnog pojasa. Većina trenera u bilo kom sportu ističe da danas nije lako raditi sa decom. To je zapravo borba protiv telefona, igrica i svih tehnologija gde deca jednim pokretom pokrenu gomilu boja, animacije i pokreta. Zbog toga treneri imaju veoma odgovornu ulogu. Radu sa njima je jako dobro, oni su jako dobra grupa koja sluša, nema tu problema, to su i da je deca potrebno malo vremena, gube koncentraciju, ali sve u svemu dobro je. Ja ovde sam kao asistent, pošto treba uskoro da polažem i za crni pojas, pa to je i obaveza da se pomaže i asistira i vode, manje više vode trenizi, kako bi se stekle metodičke i ostale predstave o tome šta i kako se tu radi. Realni aikido razvija gotovo sve mišiće u telu i zbog toga ovaj sport ima velike benefite u razvoju dece. Ona kroz razne vežbe uče veliki broj pokreta koji su izuzetno važni za motoričku sposobnost. Oni imaju i ostale fizičke aktivnosti, pravimo im razne sportske poligone gde oni trče, provlače se, puze i tako dalje, pa samim tim i razvijaju svoju motoriku. I ne samo oni, već i deci. Za motoriku, dakle, to je jako bitno da deca ovim godinama steknu tu sportsku naviku i steknu neku bazu kroz ovaj sport. Baš tako, pravo ste, dobro ste to rekli. Svako ko trenira realni aikido veoma brzo uči da misli o onome što radi, tako da je dobar za školsku decu. Još važnije, aikido ne razvija agresiju, već motoriku, misao i pokrete.
Lepota pokreta i poražavanje protivnika s lakoćom su elementi koji inspirišu svakog ko se bavi ovom veštinom. U savladavanju protivnika postoji nekoliko faza, a sve počinje pravovremenom reakcijom. Uz pomoć nje mi možemo da odreagujemo, da odradimo to što želimo i možemo da zbunimo protivnika i to je ono što je glavna stvar. Pored toga, bitna stav je kružno kretanje, znači korišćenje snage protivnika, kružno kretanje i na kraju se tehnika završava nekom od bacanjem i nekom od specifičnih poluga koje se primenju u realnom aikidou. U realnom aikidou posebno se ističe tehnika bacanja, a ovaj deo ima poseban akcenat na svakom treningu. Da bi izvodili ove tehnike i ova bacanja, pre svega trebamo da naučimo da radimo kretanje i padove koji su neizastavni segment svakog treninga i pripadaju apsolutno svakoj tehnici i bez njih može dođe samo do povreda i bez kretanja ne može da se izvede ni jedna tehnika. U realnom aikidou nema takmičenja, ovo je veština koja se unapređuje kroz stalno vežbanje ili usavršavanje kroz razne seminare. Seminari se održavaju sa namerom da se pre svega deca i ljudi da se okupljaju, da se druže, ali pre svega to je da se nauči nešto novo, da deca upoznaju nove tehnike, da upoznaju drugu decu, pre svega druženje i zdrava sportska atmosfera. Pored seminara i što bolje prezentacije na njima, članovi kluba koji se bave realnim aikidom motivaciju crpe i kroz polaganja za jače pojaseve. U piramidi napretka postoje određena pravila tako da nema opuštanja na putu ka konačnom cilju. Tehnike iz pojasa na pojas su sve ozbiljnije i sve su zahtevnije, tako da je uz put i ciklično njihovo napredovanje prilikom vežbanja je sve bolje i bolje, tako da oni jako dobro prate taj programe koji im nalaze. Polaganje su otprilike na svakih 6 meseci, sada za neke više pojase neka polaganja se i preskaču, ja sam trenutno imam brown pojas, radim na tome. Potrebno mi je 2 godine od prethodnog polaganja da bih mogao da polažem za crni pojas prvi dan. U ovoj veštini svako može da se oproba i razvije svoje psihičke i fizičke sposobnosti, a na tom putu je svakako veoma bitan pravilan odabir kluba. Pre svega htio bih da kažem, znači da apelujem na roditelje da prilikom izbora kluba za dete veliku pažnju posvete tome da se raspitaju kod koga dete trenira, jer raditi sa decom kao najosjetljivijom grupom je veoma teško, zahtevno, ali i najlepše. Znači tu se pre svega stavlja akcenat na metodiku izvođenja treninga i pristup prema svakom pojedincu ponosno. U životu se mnogo puta dešava da jači napadnu slabijeg, a realni aikido je upravo nastao kako bi slabe učinio jačima, a jake plemenitim i svesnim svoje snage. Sport koji polako osvaja borilačku mapu Srbije. Dokazano najefikasnija veština za borbu 1-1. Ukoliko je vaš cilj da se oprobate u borilačkim sportovima, da naučite faze samoobrane, da bez udaraca savladate protivnika, onda je brazilska džiu-džica pravi sport za vas. U narednim minutima upoznajemo vas sa ovim sve popularnim sportom i niškim klubom koji je za kratko vreme počeo da krči svoj put ka stazama uspeha. Sport je relativno nov, a kod nas je, da kažem, baš ono nov, nema puno klubova u gradu. Mi smo, da kažem, klub koji je to počeo da pravi neku našu novu priču. Ime naše kluba je Fort Jiu-Jitsu. Fort, kao što znate, to je tvrđava, odmah naše tvrđavi. Tako da tu smo već 2 godine, treniramo, takmičimo se aktivno, imamo aktivne takmičare. Puno, imamo dosta članova, imamo grupe i za decu i za starije.
i bukvalno cilj nam je da ovaj sport proširimo što više i da svako može trenirati džudicu danas. Nišlije su prepoznale ovaj sport, a klub je za kratko vreme okupio sve starosne kategorije. U klubu se svakodnevno uče razne tehnike koje i tekako pomažu na razviju motorike i snage. Razvija se i fleksibilnost, čak je da kažem i ta atmosfera jako bitan del, pošto opet ljudi su dosta prijetni, duže ljubivi i svako hoće svakom da pomoje da jednostavno postavamo što bolje. E sad imamo mi i neke bukvalno i stare ljude koje treniraju sa nama, koji se nisu bavili sa sportovima, sa bilo ovakvim sportom pre, da dolaze da treniraju, pošto mi imamo grupu za početnike koji su tu, da kažem, prvi put u nekom ovakvom sportu i oni se svi lepo snalaze, treniraju, druže se i to je jako bitno nama. Isto tako i za decu, kada smo skoro radimo i sa decom, deca dolaze kod nas na treninge, zainteresovani su, polako je, da kažem da to postaje jedan sport koji će da bude, nadam se, ja barem što više popularniji ovdje kod nas, gde se ljudi da vide koliko je zapravo dobar sport za sve. Ovaj revolucionarni borilački stil se fokusira na svođenju parter, kontrolu na zemlji i završnicu pologom ili gušenjem. U našoj sportu žici udarci su zabranjeni, tako da toga nema, ima samo pologa i gušenja, ali još jedan veliki, da kažemo, gde se najviše primenjuje džudice, to je MMA sport, ono što mešovite borilačke veštine, gde vidite najbolje borce na svetu da koriste baš te tehnike koje mi radimo svakog dana, da privedu u borbu dolu parter, dakle da se vladaju protivnike raznim gušenjima, polugama. Veština omogućava da uz pomoć tehnike i brzine osoba sitnih građe ili nežnijeg pola efikasno može zaštititi sebe od napada višestruko težeg i jačeg protivnika. Cilj je jednostavno koristiti dobru mehaniku i koristiti, da kažemo, pamet, da bi svoje neko koje je veći od nas fizički može čak jači, eksplozivni. Znači nije sport koji zahteva da budemo uvek jači od protivnika, već baš to da budemo čak nekad inferiorni, da im mogli da koristimo jednostavno, što se kaže, dobru mehaniku, tehniku i da se vladamo protivnika kada dođe do borbe. Borba počinje stojećeg stava. Za obaranje protivnika koriste se rvačke i judo tehnike, a za rad u parteru isključivo grappling. Brazilska džiu-džitsu je nastala od tradicionalne džiu-džitsu iz koje je isto nastao džudo. To su, da kažemo, jako povezani sportovi. S tim što se brazilska džiu-džitsu malo drugačije razvijala od judoa, razvijena je u Brazilu. Više su rađene neke borbe na plažama, samoodbrana i posle toga je došlo čak i do tog UFC-a, da kažemo, najbitnije događaj za istoriju brazilske džudice jeste taj Ultimate Fighting Championship, prvi događaj gde je brazilska džudica uspela da pokaže da je jako moćna borilačka veština u borbi 1-1, gde je njen predsednik Royce Gracie uspela da osvoji ceo turnir i tako je zapravo i sam sport počeo da postaje sve više i više popularan u svetu. Prednost džiu-džitsa je njena prilagođenost svakom tipu osobe, bez obzira na pol, godine, iskustvo ili trenutno stanje duha i tela. Najviše bih pozvao mališane baš da dođu na treninge, pošto mislim da je ovo jako dobar sport, jako dobra baza za sve njih, dok su još uvek u razvoju, dok im je to jako bitno. Naučiš se nešto o samoodbrani, naučiš se kako da se ponašaju u jednom okruženju kao što je ovde nakon nas na treningu. Biće deo dobre atmosfere i mislim da će to samo da im znači nadalje u životu i da će da im donese neke koristi. Otkud ja u ovom sportu je možda i najzanimljivije, stvarno slučajno. Nisam se ni bavio nekakvim sportom pre ovoga, nisam bio ni sportski aktivan. Čuo sam za Fort Jiu-Jitsu, došao sam sa drugarom, ostao sam i nastavio sam da treniram, a kako vidim sebe u ovom sportu, mislim da je prerano, jer treniram samo godinu dana i uz podršku svih ovde vidim i dalje sebe u ovom sportu još dugi godina, a što se tiče takmičenja, nadam se još većem uspehu u takmičenju. Vojin je samo jedan od mnogobrojnih koji su sasvim slučajno uplovili u svet borilačkih veština i za kratko vreme pokazali da su napravili pravi korak.
Da li i vi razmišljate o narednom koraku? Klub Fort je otvorio sve vrata, a možda su to upravo vrata vašeg velikog uspeha.